Dobrodošli u borbu čankova. Pripremite se za akciju. Danas se takmičimo u dva čanka, dijamantski čank protiv zlatnog čanka. Impe i ja ćemo se boriti. Ko osvoji bolji čank bit će u blagoj prednosti, ali pazite, svaki 10 sekundi dobit ćemo random iteme koji će nam pomoći u samoj borbi. Spremite se za intenzivne borbe i nepredvidive situacije. Neka najbolji borac pobijedi. Impe, da li si ti spreman za borbu čankova u Minecraftu? Samo mi reci brzo. Ja što sam rekao? Ljudi, vi ako ste spremni, lajkujte svi ovaj video. Znači minimuma, idemo 10.000 lajkova. Impe, gdje ode, halo? Aha, tu, pa ti letiš međete i jedan međetski. Slušaj, znači, imamo dva ostrva, zlatno ostrvo i dijamantsko ostrvo. Ovaj ovdje droper će da odluči ko će šta da dobije, razumiješ? Znači, ko će koji ostrvo da dobije i to je to. Ajde ti prvi, povuci lever, imaš. Lajkujte video, ljudi, pokvario se lajk. Tako je, ljudi, pokvario se lajk, dobro vam Impe kaže. Znači, braćo, ne znamo šta se dešava, bukvalno vi svi lajkujete video, a ima 1000 lajkova. Pokušaj ponovo, jel? Maja. Dobro, pokušaj ponovo, Impe, halo. Pokušaj ponovo, ja vratim mi livu razvoj. Halo, Impe, pokušaj ponovo. Pa šta je ovo, samo pokušaj ponovo. Pa buraz, nećemo samo pokušavan ponovo, Impe, pa opet pokušaj ponovo. Halo. Gold chunk si dobio, Impe. Lažni. Gold chunk si dobio. Ti dobio, nisam ja. Impe, halo, ti spavuko lever. Buraz, ovo je namještajka bila. Evo, dobro, ne problema. Evo, hoćeš da ja uzmem. Evo, ja ću uzeti, ništa. Ja idem na gold ostrvo, Impe na dijamantsko. Pa ja idem, ajmo ne jedan, ti ne ideš, razumiješ? Ajčo. Impadine, halo. Pa Jesse ti, pa evo, vidi, možda se nadgleda, ljudi, dobra stvar sad u vezi svega ovog jeste što možemo bukvalno isti sekundi da krenemo jedan na drugog, znači ono, može da bude fight žestok Rocky, ali ja već vidim na šta će ovo da liči Impe, halo, moja taktika je, slučaj, Impe, pa znam, ali moja taktika je sljedeća poraz, da ovo pretvorim, znači, u taver, znači, onu borbu, razumiješ, znači da odmah idem gore, ovaj, iznad tebe i to je to, ej, ne znam, slušaj, da ti odmah kažem, poraz, ne znam zašto se mi nismo sjetili ranije ovaj, ovi spyglassova, dobro, ajmo dalje, realno, znači, baš je dobra stvar, ja sam već uzeo dosta drva, ljudi moji, što je prejako, ali da vidimo ovdje, znači, imamo kuću, dijamantsku kuću, kao što vidite, logično, dijamantska kuća je na dijamantskom ostrovu, i tu sam dobio još hrane i dobio sam vode, i johohoj, to Rocky, to joj Impe, halo, imam drveta, brate moj. Imam drveta, to je to, bomba. Šone? E, brat. Jer sam trebao imat ovamo lavu, vodu, šta već? Vodu i jesi trebao imat. E, pa nemam. Kako nemaš, majmo ne jedan. Nemam, ali nema veze, znači. Uzmi sebi vodu. Gold ostro, ne. Uzmi sebi vodu. Uzmi sebi, znači daj sebi vodu. To nije u redu i ja sad neću dok ti sam daješ vodu, znači neću se grad. Jesi dao, mogu se nastav grad. Dobro, sad, i jao Impe, vidi šta sam dobio, Rocky, ljudi, gledajte svaki sekund vide jer ne znate šta će ovdje sve da bude. Da, ja, dobro. Impe, što ti usporio, što ti radiš tu, daj mi reći? Ništa si ne skirao, krenuo si, jel međe da jedan, eto meni. Ali slušaj, ja sam majmun. Burac, ja nemam tebe, štim sad udar, alo! Ovo ne valja, ovo stvarno ne valja. Justi, šta ne? Tu sam ja, buraz. Eto mene, ti kažeš odmah da krenem, eto me, laganini. Dođi vamo, dobro. Imam jednu taktiku, sam da vidim da li će rad. Joj, ne mene čudlo da si ti buraz dobio. Aha, dobro, sad skrenuo gore. Dobro, mogu i ja iš gore. Koliko imaš drva? Ej, imam, brate, imam. Koliko, ne imam više od tebe sigurno, zato što je kod tebe drvo veći među D1. Joj, ti si napravio nešto, jel? Vidio sam, ti imaš neku krampu, imaš garant nešto. Impe, evo, vidi šta sam ti htio spawnovat. Šta si to spawnovat? Nisi vidio, pao, i joj, vidi šta sam dobio, Impe, molim te. Vidi ovo šta sam ja dobio. Al buraz, ja tebe nemam s čim udar, brat. Ja sam zezbo debelo. Ja jedino rukom, ljud moj, da ga udaram, i to je to. Ovo ćemo da ovo postavimo. Hop, hop, hop. Au, šta je? Eto, pogno. Lažiš, au. Pa ljudi, pa lakši, vini, ja vidio nisam. Pa jel moguće ovo? Pošto je realno prebrzo završilo, rećemo da se ovo ne računa. Znači, 1-0 je za mene, u stvari računa se, razumiješ? Pa jao, buraz, pa mislim da ću skočit. Daći ti, još jednu... Ša... Jel sam majmun? Jesi ti to mene? Halo? Buraz? Jel sam poginčan? Pa ja ne mogu.
Eto, jedan, hajmo sad dalje. E, sad igramo pravo, Impe. Slušaj, ali prvaz, vrati mi tu vodu onda, Impe. Vrati mi vodu. Tak, pa uzmi sebe. Evo, joj, brac, kako smo zeznuli obojice, ne veze ljudima. Ne veze, bilo je zanimljivo, ovo. Iskreno. Bilo je zanimljivo. Znači, pazi, ajde da dogovorimo, Impe. Eto, igra se do tri. Igra se do tri. Znači, jedan je, brate. Daj, molim te, sam da napravim nešto, ljudi moji, sam sekund, ovo ništa ne može pomoći. Očekivo nisam ovako nešto. Nisam nija očekivo, ali dobro, bože moj, znači odmah... Oće mene kaže 1-0, eto ti sad 1-0. Pa majmone, jel bilo 1-0? Što je, jel bilo 1-0, majmone? Pa bilo je, ali nije više. Pa buraz, halo, to što sam ja tebe pustio, Impe, znači ja sam tebi dao još jednu priliku i onda sam ja sam sam sebe ubio, nisi ti mene ubio, Impe. Ja sam dobio full damage, ljudi, evo vidjeli ste i sam, ajde, nek bude 1-1, jesme ti ubio, ali ja sam sebe ubio. Razumiješ ti, niko ne konta, ali... A tvoja greška, kako ja što sam grešku napravio. Pa jest, ali dobro, vidi, ti si imao mač, buraz, ja nisam imao mač, ti s mene s mačem napadu. Napravo što nisam napravio sebe. Al vidi, ja sam tebe s rukom zapravo ubio. Dobro, ruka, šuca druga, hajmo dalje, idemo. Sad ću ti vidit, e sad. Idemo, laga, nini. Ja, ljudi, moj problem je u najavi. Problem je u najavi, buraz, ja ovdje sam u katastrofalnoj situaciji. Boga. Da budem iskren. Brate moj, ja pa znaš kakvih ja gluposti ima. Znači, neka jaja dobijem nešto, nemam blagi već. A šuti imam ja ništa. Seplinga ja dobijem, šta će mi sepling roki? Treba im drvo imp. Dobar je sepling za sad. Ma šut, ništa me, pa evo drvete, ja mene, majmina, majko, mene, šut, ovo da uzmim, dobro, samo da nešto ja ljudi moji napravim, bit će bomba, iskreno, dobro, znači ajmo sad ovo da iskoristimo, da ne budem budala, malo prije nisam imao ovaj mač, ali sad imam, e sad da vidimo, gdje ste Impe, halo, halo, test, ne znam, test, 1-2, da li se čujemo, ne čujemo, Nečujemo se. Tu si, tu. Slušaj, Impe, ajde gradi da vidimo ko će ovaj više gore izgraditi, znat? Jel. Dobro. Impe, izgleda da je me... Dobro, nije voda nestala tu, ali džaba sam ja onda ljudi došao do ovdje, bukvalno. Znači, mogao sam i ovako. Sad da sam malo prije odmah vodu postavio, onda psišću po nekako. Ali ne veze. Gdje si ti, gore si, jel? Šta radiš tu? Gore. Vidim u glavi. Ja vidim u ham do glavi. Halo, molim, šta pričaš ti? Ništa. A imam sedlo za tebe. Malo da te jaše. To je za tebe, majmone, jedan jaš sam sebe, kretenu. Ajmo, odi, vamo, sad ćeš vidjeti, bora, sam da ja dobijem fishing rod, od tebe ne, ništa. E, ajde, ali što ne siđeš ti dole da se fajtamo oko ljubi? O buraz, jes rekao da se gradimo gori. Ajde, pa evo, pa dobro, ono, razumiješ, možda ti grata. Pa što ti malo prije gradio onda gore majmune jedan? Evo, sad se gradimo. Sad se ti našao grad, talenat. Sad se ja gradim, aha. Dobro, vidi ovo što ja dobijem, buraz. E, dobro je, ponaš farma. Šta zabijem, gledam. Au, dobro je, prepade me. Dobio je fishing rod, ali dobio je carrot. Na fishing rodu, tako da to je bomba. Carrot na stick. Da, carrot na stick, dobar. Vidio ovo staklo, ohoho, prilazim Impe. Prilazim polako, ne boj se. Sad ćemo malo da se odaljimo. Mislim, realno ti imaš high ground, brat. Opa, šta to radiš, jel međe? Ništa. Šta ba ništa, kako ništa, konjino je jedno. Ništa se ti ne skiraj. Sad se ja moram pas, ljudi moji, da ono ovdje ne skoči. Slučaj, ja sam rekao igramo do 3, jel tako? Uj, vidi ovo što sam sebi dealam damage. Bravo. Ali igramo do 2 zapravo im. Razumiješ, na to sam ja mislim. Ma jasno. Jasno tebi, jel? Tebi jasno. Vidim ja šta ti namjeravaš, halo. Šta namjeravaš? Ti namjeravaš da skočiš, halo. Polako, buraz, polako, pamet u glavu, zamolio te. Bračni krevet, opa, imamo armorić. Tam sekund, dajem blokova, molim te, bomba. Dobro. Molim te, super. Gdje ćeš? Moram bježat, buraz. Taktika je bježanija, razumijem. Taktika je, brat, dobro. Uj, kad ne pade imp, sekunde su hvala. Samo da ti kaži. Pa ti si tu, jel? Dobro. Možda, a možda i nisam. Dobro, ljudi, ovo je sad napeto, jako, Impe. Jako našest. Slušaj, ajde postavi vodu, buraz, da se fajtamo. Pazi, hop. I jo, Impe, ugasi mi vodu, brat.
Uuu, gasio si mi vod. Eto, kad on ne zna ni šta hoće i uspije u natru. Ja ne mogu da vjerujem. Buraz, ja ne mogu da vjerujem šta si ti uradi. A ti nisi normalan. Vidi ovo i odavde si uzao vod. A nisi ti to ni mogao zamisliti da će se desiti. Što je najgore od svega. Ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem. Alo, postavi vodu, postavi vodu, ajde da fajtamo im. Ajde malo da fajtamo, nemoj da... Dođi vamo, ajde, eto mene Buraz, ja ne odustajem tako lako. Ajde fajt. Ajde, pa džaba ćeš ti sad vodu ugast, razumiješ? Ajde. Uj, dobro, Jesse, govedo, halo. Čuš, dobro. A tu si, ne prepoznajem, oj. Sekunda da primim full damage Buraz. Znači, ovo je milisekunda fall, ali ti slow HP ja mislim. Gladan sam, što ne? Gladan si, jel? Imam ja hrane, ali ne mogu ti dat Buraz. Slušaj, evo udarit ću te ako hoćeš sa shulker boxom. A, jel problem? Dobro. Sad idemo gore. Ne, halo! Buraz, šta je ovo? Čim ti to mene udarim? Jesi to dobio nešto među vremenu? Jel majmun? A? Halo? Šta je ja? Voda se ugasla! Jel se voda ugasla ili sam ja pokupio impe, a? Ne, nego je postala led. Lažeš, dobro. Mislio sam da izblefiram da sam je kao ja pokupio, ali nisam. E, sad smo u problemima impe. Znači, mi bez vode ovdje ne možemo, mislim, možemo. Možemo, ali ti imaš high ground, ti koji je sreći, ti ćeš dobiti, brate, lavu. Ja već gledam, ljudi moji, on će lavu da dobije. I dobit će opet kofu vode. Čekaj da ja izbacim sve što meni ne treba. Ovdje, znači u nadi da ću dobiti novu kofu vode. Šta je? Šta je, Međede? Ovo se nije trebalo desiti. Šta je se desilo? Šta tu postavljaš gore, čujem te? Halo? Šup. Ne! Konjino jedna, jel moguće da si ti ostao tu? Samo mi objasni kako? Na koji fazon? Jel? Koliko napet. Na koji fazon si ti tu ostao? Ne znam, niti. Ljudi, ovo su problemi veliki. Vidi, opet ja pokupio ovo. Joj, Buraz, meni treba vode im. Šta si pokupio? Voda, vatra. A pokupio sve one iteme što sam malo prijeba. Evo imam led. Led, pa šta će ti led? Molim, to će postat voda. Hoće, kako. Vidi, hoće, pa to mi reci, evo ga, vodica. Dođi vam. Lagan. Dođi vam, lagani. A, vrati vodu. Vrati vodu, majmune, ovo je bješ, dobro, ja sam iskreno, brate, full. Ja sam iskreno full HP, eto me. Eto, to je, jes poginu. Nisam. Lažiš. Halo, imaš ti vode? Na kraju sam... Imaš ti vode, sam mi reći da nemaš. Pa ja šta nego imam, druže. Buraz, ovo nije moguće, ljudi, ova igrica nije realna, 100%, brate. Otkud ti opet voda, da mi objasni. Aj. Pa ti reče nisi uzao odavde. Ma jesam, tu imam dvije. Sad ja ono čudo da pustim onaj, kako se zove ono, onaj pjesak što s ti meni pozove, ovo će tebe mene zbuniti. Ja, ba, tačno je, ja jesam dobro stvar. Ono je slučajno bilo, ali je prejako ispalo. Nije ono slučajno bilo. I eto, joj, nemoj impe, koji te bokserom udari. Još jednu vodu imam. Nemoj me, lažiš, dvije vode ti imaš. Tri vode ima. Buraz, slušaj impe, evo ti listicu, ovdje sam spun, ovdje listica, dobro. Dobro. Gdje se krećeš, ti si tu, op, impe. Molim. Tu si, boraviš, znači tu boraviš, jel, govedo? Dobro, ljudi, ovo je već sad zanimljivo. Šta radiš ti, gdje ćeš? Daj, molim te, igrice blokova neki. Al. Eto te ovo. Nemam hrane, to je problem. Dobro će ti doć. Ja nemam šta da jedem. Ja ne smijem sad skoč na tebe, ti imaš vodu, znači ti se možeš spasti, a jedino te ovako mogu ometat dok ja ne dobijem vodu. Dobro, iskreno ljudi, zanimljivo je, braćo, stvarno je zanimljivo, lajkujte video i pišite obavezno, znači, na kojim sljedećim ovim ostrvima, čankovima želite da se borimo, tipa možemo, na primjer, pokrijenuti, šta ja znam, brate moj, pa ne znam, eto, tipa pješčano protiv, ne znam, nijakoj ostrva. Moglo bi. Realno, i to je dobra ideja, jel tipa pješčano protiv lave. Ili protiv vode, ovo, ta neka taktika. Zanimljiva ideja. Ti si tu, šta radiš ti tu, impe? Jeste ti nešto, aha, učim se za Vardenov zvuk. E, čekaj, je li ovo voda ovdje i dalje? A, ovo pada voda dole, Međede, jedan. Znam se da sam skočio, Buraz, kako bi ja poginuo, ti sjesta nije. Kako bi ja poginuo. Buraz, ja sam se zaglavio. Šut. Ja nisam, Buraz. E, impe.
Uj, dobro, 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 ne smijem riskovat, ljudi. O, jel ti to taktika, jel? Šta ti radiš tu, Impe? To meni nije jasno. Halo? Ljudi, ne smijem prilaz prema šivici, znači ja sam tu. Ne, ovo ne valja. Ouu. A, gledaj šta sam ti uradio, Boras, ti nemaš put ovdje. Aha, ajde, ajde. Evo, pomoć ti ja. Eto ti ovdje novi blok, dobro. Dobro, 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 dobro. Hoćeš, hoćeš. Aha, otvori, otvori shulker box. Odlično. Dobro. Vardena sam mogu spawn. Gdje sto imp? Halo? Aha, dole si, dole si. Dobro. Pošteno, iskreno. Ja se ovdje ne smijem previše zezat, a zezam se realno previše. Što ti, gdje ti ideš tole? Halo? Kaka ti to taktika? Šuti. Još jedna voda. Lažiš, majke. Čekaj, moram ja malo, moram ja ljud malo gledat detaljnije, braćo. Znači, što se tiče ovog, nemam ja još uvijek vode, Buras. Ne, brate, ovdje sam postavio, nisam tu trebao postaviti. Dobar. Evo ti ovo. Imamo ovo. U sam, e sad, da li, joj, što je najgore, ti dok imaš vodu, ja tebi stvarno ne mogu ništa. Te postavi vodu, ba Impe, da se popaj tamo, halo. Slušaj, ako padnemo, ko padne i ko prvi uzme vodu, on je pobijedi. Idemo, nismo ne. Šta je? Au. Dobro, pa ti izbudala što s meni to rekao im. Halo. Halo, bol. Impe. Halo. Pa ja ne mogu da vjerujem, ne znam zašto, ali Impe je dobio, znači, ono čudo, kako se zove, Trident, alo? Trident, Trident, jel ti mene sprdaš, majke ti mili, jel ti mene sprdaš? Ja, Trident, Impe dobio, aha. Gledajte kod mene, ljudi, moji situacije, znači, ovo je, ne daj ti Bože, niko. Ništa se ne skiraje, pazi se polako, dobro se, pazi, pazi da ne vidi, ti izbudala, ti da smene, slušaj, tebi je bilo bolje da mi isreku. Jer ja ste pomeri. Pa nema veze, pa nije problem nikakav, hajde polako, samo opušteno. Samo lagano, samo lagano. Šta sad dobio? Jesti, majmune jedan, majmunski, otkud tu, halo? Ajde sad špogint, ajde sad špogint, radi glup, u stvari nećeš, brad. Buraz, dobra, ništa, to. Tu, pogidi, nisam, jesam, ne. Ništa, ništa, jesi, jesi. Al Buraz, Impe. Halo, ja ne mogu da vidim. Buras, kada si ti prošao ovdje ispod, brad? Ne vidiš situaciju, tam gledaš gdje sam ja, ja i za tebe. 2-1 ljud za mene, 2-1 za mene, znači one ljudi iskoristio, znači ovdje katove i prošao, razumiješ? Nisam katove iskoristio. Jeci, iskoristio, Buras, halo, ja tebe piti i šutiš ovdje. Ti si pobjegao. Pobjegao ovdje, brate, bio. I onda sam došao do ovdje da vidim gdje si. Dobro je, dobro je partija bilo. Ljudi, to je to što tiče ovog videa, nadam se iskreno da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, posjetite mi to kanal, a mi se vidimo i čujemo u sljedećim borbama Čankova. Ja, aj zdravo, boj.